Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas pričamo o potrošenim proizvodima, međutim, ponovo sam podelila ovaj video na dva dela. Prvo, zato što se to vama svidalo kada sam to uradila, onako, oni postkarantinski potrošeni proizvodi, a drugo, stvarno ne bih da vas udavim sa 170 proizvoda u jednom videu. Tako da danas pričamo o proizvodima kada je šminka u pitanju, nega lice, kao i onoj našoj čuvanoj kategoriji razno, dok ćete već za koji dan videti negu tela i negu kose. Kao i uvek počinjemo šminkom i nadam se da ste spremni. Prvi proizvod koji, nažalost, me napušta jeste Ebelinov sunđer. Znate da mnogo volimo ove Ebelinove sunđere i praktično ih vidite, ako ne u svakom, onda u svakom drugom videu o potrošenim proizvodima. Međutim, ovaj mi je puko i to mi se bukvalno prvi put desilo, a ne znam koliko sam ovih potrošila. Doduše, pre sam koristila ružičaste, sad sam prešla na ljubičaste, možda mi je ovo treći ljubičasti i bukvalno mi je puko prilikom trećeg pranja. Sad je mokar, pošto sam ga malo prekoristila, pa se to i ne vidi. Inače, kad se osuši, bukvalno se otvori ovako. Tako da iskoristila sam ga danas i pozdravljam se s njim. Ne znam iskreno što se ovo desilo, nadam se da je samo slučajno. Kupit ću ga sigurno ponovo jer mi se sviđa, a ako se desi drugi put, onda ću prestati. Nakon toga, moj životni favorit Catrice HD Liquid Coverage puder koji imam na licu tokom apsolutno svakog videa. Stvarno ga obožavam. Cijena mu je isto odlična, mislim da košta 900 dinara i ima 30 ml, tako da meni je odličan. Imaju sada neke nove nijanse koje su ređe teksture, čisto da znate ukoliko vidite. Međutim, moja nijansa je 0.10 i ostala ista i od kada su dodali te nove nijanse. Nakon toga još jedan favorit i uopšte nisam očekivao da će mi se ovaj proizvod toliko svidjeti. U pitanju je Kat Von D-eva Go Big or Go Home maskara. Ovo je neki tester koji sam ja dobila na putovanju, međutim, oduševila me je. Danas je također, stavila sam je poslednji put, tako lepo raščešlja i razdvoji. Bukvalno imam osjećaj kao da su sa reklame. Danas sam čak pokušala i da ih slikam, međutim, s obzirom da su moje trepavice nikakve, onda i na slici izgledaju užasno, ali verujte mi kako su bez maskare sa ovom maskarom. Maskarom su fantastične. Nije mi se svidjela na početku toliko, mislim da je bila previše vlažna, međutim kad se osušila stvarno da nekako volumen bez da slepi trepavice i ne razmazuje se i meni je stvarno fenomenalno. Ovo sam našla i mnogo sam se smejala zato što je ovo prvo rumenilo koje sam ikada kupila i ne pamtim kada sam ga posljednji put koristila, a stvarno sam ga mnogo voljela. U pitanju je Essence of Silky Touch Blush. Ova rumenila su bila ekstremno popularna davno i stvarno su ih svi voljeli i ja i dalje mislim da je ovo fantastično rumenilo. Mislim, to se bukvalno i ne vidi kao neki zlatni prah koji toliko lepo sija na licu, ali pritom niti su šljokice, niti je sedef, jako, jako čudna tekstura. Žao mi je što njih više nema i iskreno, baš dugo nisam probala neko Essence-ovo rumenilo, tako da mislim da je krajnje vreme, ali s ovim se pozdravljam. Još jedan proizvod kojim se pozdravljam jeste Maybellinova 24 Hour Color Tattoo. Ovo je nijansa 70. Potpuno se sasušila, iako sam je baš dugo koristila, sada stvarno više nije za korištenje. Htjela sam zapravo danas da je stavim, pa sam shvatila da ne može više da se koristi. Mnogo mi je žao jer obožavam ove njihove senke i fingers crossed, ako sam dobro vidjela na internetu, su krenule da se vraćaju samo u drugačijem pakovanju, tako da se nadam da će se uskoro pojaviti kod nas apsolutno savršena kremasta senka. Pritom ja danas imam samo drugu nijansu roze. Ne znam koja je nijansa u pitanju, ali vidjet ćete dole u opisu. Nju imam danas na kapcima, za 3 minuta ste našminkani, tako da fenomenalna, ali eto, potrošena. Za ovo mi treba vaša pomoć. Potrošila sam svoje voljene Oriflame-ove senke za obrve, jedini proizvod koji znam da koristim. Međutim, volio bih da probam još neke druge senke i molim vas mi pomozite kako bih bila sa senkama u sljedećem videu, ne bih volila da baš nemam obrve. Tako da ukoliko znate neke senke koje su dobre, pišite mi dole u komentarima, jer ja bukvalno samo njih znam da koristim. Probala sam olovke, probala sam one gelove i sve to, stvarno jednostavno ne znam, a ne bih baš volila da učim. Kad mi se ovim super ide, bar sam ja zadovoljna, tako da ukoliko znate neke senke koje su dobre, vi pišite.
I za kraj, krajnje je vreme da se pozdravim sa ove dve Essence-ove olovčice koje jedva držim u rukama, ali toliko sam ih obožavala da jednostavno nisam mogla da se odvojim od njih ranije. Ovo je ona apsolutno najbolja formula njihovih olovaka ikada i sada su im olovke dobre, umeđu vremenu su imali neki mali promašaj, ali ponovo kažem, jedva ih držim u ruci koliko su male, tako da mislim da je krajnje vreme da se pozdravimo, inače nijanse, ako uopšte mogu da vidim, su bile 0,7 i 15 i rekla bih da imaju slične nijanse i u ovoj novoj ponudi, tako da meni su stvarno odlične, odlične, obožavam Essence-ove olovke za usne. Prelazimo na negu lica i ako ste gledali, ja mislim baš te potrošene proizvode posle karantina, rekla sam vam da sam krenula da trošim testere jer sam imala nenormalnu količinu testera, prosto nije bilo pojente da to toliko čuvam. I na kraju sam potpuno zaboravila na te testere i onda sam sad krenula ponovo da ih trošim i prvo sam se opredelila za ove Nuxove kremice. Ovo je Nuxurians Gold kolekcija. Ja bih rekla da su one za nešto stariju kožu, odnosno piše da su anti-age, da sadrže 4 Nuxova patenta i da su za kožu koja s obzirom na starenje postaje suvlja i manje vlažna, da gubi tu punoću neku i vitalnost, da je namenjeno takvoj koži. Unutra su bila dve kesice ovako sa raznoraznim uputstvima za upotrebu i dodatnim informacijama. I što se tiče dnevne kremice, u obe sam imala za po dva korišćenja, 2 ml im unutra. Što se tiče ove kremice dnevne, oduševila me. Koža mi je bila neverovatno mekana i hidrirana i bukvalno se videlo da je drugačija. Tako da mi se ova stvarno mnogo svidela, iako nisam baš sigurna da li je za moje godine ili nije. Dok mi se ova noćna nije svidela, iz jednog prostog razloga što se rola. Znate da ne volim one kremice koje kad ih mažete, one prosto kao mokar papir ostavljaju. Ovo se desilo sa njom, čak sam je jedan put stavila i preko dana i nakon toga stavila šminku, to stvarno nije lično ni našta. Tako da ova mi se nije svidela. Ne znam da li sam možda malo preterala sa količinom ili šta je bilo u pitanju, ne znam. Obe imaju onako gustu teksturu. I ono što je karakteristično za Nuks, imaju jači miris. Čisto da znate ukoliko to ne volite, u principu mislim da piše ovde da je 94% dnevne kreme je prirodnog porekla, dok je 93% noćne kreme prirodnog porekla. Tako da, čisto da znate da imaju jak miris, meni on ne smeta, ja volim Nuksove mirise, tako da možda ću potražiti dnevnu kremu, ali mislim da noćnu neću. Nakon toga prelazimo na dva ogromna favorita i imate ceo video o Dr. Wolfin proizvodima. Prvi je njihov Antiox serum, ovo je zapravo mešavina 7 ulja koja je fantastična. Moja koža je stvarno jako suva i dehidrirana i ovo kada nanesem uveče, sutradan kada se umijem, ja nemam potrebu da namažem kremu. Bukvalno toliko je hidrirana koža da jednostavno je puna, ne znam kako bih drugačije objasnila. Fantastičan, fantastičan proizvod. Inače ima 10 ml i možete ga kupiti na Dr. Wolfin sajtu, a ja ću vam ostaviti naravno da pogledate ceo video o njihovim proizvodima. I drugi proizvod koji sam potrošila jeste Dr. Wolfin hidratantna krema za lice. Ona ima onu, mislim da se one zovu Airtight pakovanja, odnosno vi kada pritisnete podiže se dno kreme, tako da ne dolazi do bilo kakvog ulaska vazduha i slično. Fantastična krema koja je bukvalno kao da bluruje lice kao baza za šminku je neverovatno dobra. Generalno nijedan njihov proizvod me nije razočarao, tako da preporuka da pogledate video, jer sam pričala i o samoj kompaniji, i o proizvodima, i o sastavnicima, i o naučnim istraživanjima koja su rađena za njihove proizvode, tako da stvarno verujem da vredi baciti pogled. Nakon toga, La Roche-Posay Effaclar Duo Plus, ovo mi je prosledila Saša i kako ona kaže, ovo je krema bez koje ne može i uvek je ima. Ima 40 ml, odnosno 39 grama, kako ovde piše. I mislim da je ovo jedna od najhvaljenijih kremica ikada na tržištu, tako da stvarno mislim da vredi obratiti pažnju na nju. Što se tiče onog kreme koji sam ja potrošila, Nuxe Nirvanesque Light, ovo je emulzija zapravo za prve bore. Ja sam jako dugo razmišljala šta mislim o ovoj kremi i na kraju sam se najiskrenije oduševila zato što je ovo krema koja prelepo hidrira kožu, ali jeste nešto jača i zapravo mi je
to je bio razlog zbog čega me odbijala. Međutim, ukoliko je nanesete u nekom tanjem sloju, stvarno predivno izgleda lice, prelepo hidrira kožu, nema uopšte osjećaj zatezanja i primećujem razliku prosto i nakon umivanja i sve kada nju koristim redovno. Tako da obećavam da ću pisati o njoj uskoro. Od mene velika, velika preporuka za nju ponovo, ako se uopšte osjećam. Ona nije imala neki jak miris. Sad sam se setila, ovo stvarno baš jako miriše. Kad onako namažete, prosto osjećate miris. Ova nije imala pretjerano jak miris, tako da ukoliko ste u potrezi za tako nečim, za prve bore, vi bacite pogled. Nakon toga, Balejina kremica za lice. U pitanju je avokado i med. O njoj imate cijelu recenziju i na blogu i kod nas na Instagramu, tako da ću vam ostaviti da to pogledate, čisto da ovde ne dužim. Što se tiče nje, ukratko, mislim da je hidratacija okej. Jedino što je baš jako parfemisana i što ono što mi se ne sviđa kod nje jeste što nekako što je više razmazujete, ona više belih tragova ostavlja i potrebno je neko vreme da prosto u potpunosti nestane. Tako da, eto, ali s obzirom da košta 300 dinara, stvarno ne mogu da kažem da je što se hidratacije tiče loš. Još jedan proizvod iz te kolekcije jeste Balea Avocado i Med pena za umivanje. Ovo je pena koja je meni nažalost izazvala jako, jako velike iritacije i zbog toga ne mogu da je preporučim. Ona je u početku bila super, međutim što sam je više koristila, više iritira i drugi problem je takođe jako, jako veliki, jako jak miris. Tako da to je onako okej na početku, kao jao super miriše, međutim što je više koristim sve mi više smeta. Nakon toga još jedan Balejin proizvod jeste njihov roze tonik. Takođe o ovom toniku i njihovoj peni za lice imate kompletnu recenziju. Što se tiče pene za lice, to mi je omiljeni proizvod za umivanje svih vremena. Što se tiče ovog tonika, uopšte mi se nije svidio. Ponovo imate cijelu recenziju. Međutim, ono što jesam uradila sa njim po preporuci nekog od vas, tako da hvala vam, jeste da sam sipala u staru MAC Fix Plus bočicu i koristim ga kao završni sprej. Naravno da ne može da priđe MAC Fix Plusu, prosto MAC Fix Plus nekako sve to lepo stopi i to sve lepo izgleda. Ovo je, eto, više kao neko osveženje. Ja ću je potrošiti tako sigurno, prosto ne volim stvarno da bacam proizvode, ali neću se više vraćati ovom toniku. I još jedan tonik koji, koliko god da ne volim da bacam proizvode, ovo jednostavno moram da bacim jer ne znam šta da radim sa njima. Verujem da mu je sad već istekao rok trajanja. Nije do 2021. ali baš je dugo otvoren. Ovo je Alverdeov Aqua Hydro Serum koji je bukvalno kao voda i više podsjeća na tonik nego na serum. Međutim, on ima alkohol na drugom mestu. Ja vama ne mogu da opišem. Znači, ovo je bukvalno, mislim, kao da ste pomirisali rakiju. Mislim, izvinjavam se, ali bukvalno kao da ste pomirisali rakiju. Meni ovo apsolutno ništa nije radilo. Ne volim osjećaj koji ostavlja na koži. Ni malo, ni malo, ni malo mi se ne sviđa. Tako da, ja stvarno ne mogu da preporučim ovaj proizvod. Kome god da sam nudila, niko nije hteo. Mislim, potpuno razumem, nije ni trebalo da ga uzmu, jer ovo je stvarno baš loš proizvod. Tako da, bacam ga. Ne volim da bacam proizvode, ali moraću. I za kraj, dva proizvoda za negu usta, ako tako mogu da kažem, jeste Colgate-ov Max White pasta za zube. Znate da je apsolutno obožavam. Kupila sam još dve nedavno kad su bile na popustu. Stvarno imam osjećaj da mi ispolira zube. Ne znam da li izbeljuje, ali verovatno zbog tog aktivnog uglja ili sam ja to samo nešto umislila, ne znam. Ali stvarno imam osjećaj da su mi toliko glatki zubi da ne mogu da vam opišem. Tako da, od mene stvarno velika preporuka. Inače, ima 75 ml i ja sam nedavno kupila na 50% popusta u DM-u za 195 dinara, ja mislim. Tako da, nije ni mnogo. I sljedeći proizvod jeste tečnost za ispiranje usta, Curasept. Ovaj proizvod jeste nešto skuplji, mislim da košta oko 1000 dinara, 1100 dinara. I ovo je preporuka od našeg stomatologa, tako da mislim da se ovo ne koristi redovno. Ovo se koristi, čini mi se, kao dok ne potrošite pa nešto pravite pauzu. Nisam tačno sigurna, ali u svakom slučaju piše da snažno deluje protiv bakterijskih naslaga, prijetnog je ukusa, poštuje prirodnu bjelinu zuba i ne sadrži alkohol spremna za upotrebu. Tako da ukoliko imate osetljive desni, ovo više moj dečko koristi jer on ima osetljive desni, tako da ukoliko imate osetljive desni da znate da je ovo prosto preporuka, ali opet konsultujte se sa vašim stomatologom s obzirom da se ovo kupuje u apoteci.
Prelazimo na maske za lice. Ja sam još uvijek u fazi trošenja svojih zaliha, tako da otuda one još uvijek po potrošenim proizvodima. Pre svega potrošila sam obe ove kutice Balenih Beauty Effect pečeva za ispod očiju, maskice za ispod očiju. U jednoj ovoj kutiji vi dobijete tri kesice i unutra imaju dva, znači za jedno korišćenje. Prvi razlog zašto mi se ovo ne sviđa jeste da je tu previše đubreta. Prvo imate ovu kutiju, onda imate ova tri papirića unutra, a onda u ovoj kesici se nalaze neke dve folije, onda između tih folija se nalaze maskice. Tako da bukvalno ogromna količina đubreta za maskice za ispod očiju. Tako da to ne mogu da opravdam. Druga stvar jeste da su se jako brzo osuše. One su gel, znači nisu onako kao u maramici, već su gelaste. I kada stavite predivno hlade, sve je to super. Međutim, bukvalno posle 5 minuta kada skinem, prosto ja nemam ništa više da razmažem, ništa da utapkam. Tako da nisam na kraju stvarno zadovoljna njima. Jedino što im je veliki plus, pogotovo za nas koji radimo preko interneta, jeste da su potpuno providne i onda tako ja stavim i počnem i čas na Skype-u i onda ono kao padne mi olovka pa se spustim i skinem ih. Tako da eto, to je plus, ali nedovoljno plus da bih ja njih kupila ponovo. Inače im je cena nekih 300 dinara, im je puna cena, tako da na popustu su još manji naravno i dobijete ponovo tri u jednom pakovanju. Još jedna maskica za oči jeste ova M Beauty Cosmetics sa ova zlatna folija. Što se M Beauty ovih maskica tiče, vi bukvalno imate serum za cijelo lice, vrat, dekolte i ono polovinu ruku. Tako da ovde stvarno ima mnogo seruma i super su sa te strane, s tim što nekad znaju da klize, prosto zbog količine koliko su natopljene. Nisam sigurna da ovo zlatno išta radi, više kao fora rekla bih. Piše da su, koje čine umornu kožu svežom i elastičnom, osnovna struktura sprečava isparavanje esencije i hrani kožu hijaluronskom kiselinom, hidrogenizovanim kolagenom, pretpostavljam kolagenom, koenzimom Q10, endonozinom i ekstraktom soje. Tako da znate da imaju i srebrne i zlatne i sad imaju čini mi se neki holo, tako nešto, ali ja i dalje glasam za one korejske koje su kutije. Ove su mi se mnogo svidele, ovo su Balenine kaktus maske za lice, koje su mi stvarno bile super, međutim ponovo kupila sam ih samo za upakovanje, nisam mogla da odolim, ali onako, okej, su lepo hidriraju, bude lepa koža nakon toga, ali ništa posebno. Ovo Balenine mi je bila apsolutni favorit, ova i ona iz ove kolekcije, avokado i med, te dve Balenine su mi apsolutno najbolje, tako da je ova stvarno bila super, toliko bude mekana koža nakon i toliko je nežna, uživala sam stvarno, ne znam ni samo koliko sam potrošila. Ova crna, ništa posebno, mislim, crna je, malo je deblja za moj ukus i ne znam, ništa, apsolutno ništa nije uradila. Nakon toga, ovim sam oduševljena, ovo je Peeling Bean Coffee Creamy Mask. Ovo je maska za lice, porije kokos krem, poznata u korejskoj medicini kao klica gljiva koja raste na korenu borovog drveta, kombinovana sa kafom arabikom, korenom borovine i klicama sprečava sprečava starenje, poboljšava cirkulaciju, elastičnost kože i hidrira. Ne ide mi baš čitanje danas, ali piše da je tkanina maske 100% prirodno vlakno i razgradivo je i čuva čovekovu okolinu. Tako da je to stvarno plus, mada nisam sigurna šta raditi sa ovom kesicom. Ovo je odlično, odlično. Stvarno je jako kremasti taj serum koji se dobija i naravno ima ga dovoljno opet da namažete polovinu tela. Tako da odlično, imam još jednu i ono čuvam je za posebne prilike, pošto znam da više neću kupovati. Ovo mi se nije svidelo. Ovo sam zapravo kupila grešku misleći da je preporuka drugarici, na kraju se ispostavilo da se radi o nekoj drugoj. Stvarno nisam uživala. Ovo je maska iz dva dela gde vi dobijete maskicu, u gornjem delu se nalazi maskica, u donjem delu, na primjer, se nalazi serum, nije sad ni bitno kako. Vi to sve presavijete i onda bukvalno pritisnete i ono serum pukne i ode gore. Seruma ima toliko, ne znam da li piše ovde negde, piše 33 grama, ali ne znam da li piše koliko seruma sadrži. Ja sam namazala cijelo telo, znači noge, ruke, telo, lice, vrat, dekolte, sve, sve, sve. Međutim, ona je toliko bila lepljiva da sam ja jedva čekala da se istuširam nakon nje, jer mi nigde, znači čak ni listovi koji su mi ono najsublji deo na telu, jedino da sam pete možda namazala, ne znam, ali ono, bukvalno nije htjela da upije, tako da mi je ostavila jako, jako lepljiv osjećaj i zbog toga mi se nije svidela. Pritom, koliko god da poštujem što kompanije stavljaju toliko seruma, u nekom trenutku to jednostavno postane previše, tako da ne. I posljednje tri maskice koje imam jesu maskice o kojima apsolutno svi pričaju trenutno. U pitanju su Pure Derm. Ova žuta je sa nevenom.
Zatim imamo ovu providnu koja je, samo piše hidratantna maska i maska sa laticama ruže je ova roze. Što se njih tiče, one bukvalno imaju koji patent sadrže i da su ono, fantastične i svi ih obožavaju. Međutim, ja nisam nešto baš toliko oduševljena iz više razloga. Prvi razlog je taj što je meni jako nezgodno da koristim ove maske koje su gel, znači one su hidrogel, taj nisu u maramici, ukoliko ne dolaze u onom velikom pakovanju da je ta maska već razvijena. Zašto? Zato što su gel maske jako, mislim, lepe se prosto maska za masku, samo za sebe se lepi. I plus što ona ima i masku i maramicu, gde vi onda kao uz pomoć te maramice navodno lakše stavite to na lice. Međutim, ja se svaki put ne snađem sa njima, serum i kaplje na sve strane, ponovo seruma ima ono od struka do temena da se namažete. Bukvalno svaki put sam iskapala celu sobu kad sam ovo stavljala i onda morate da skinete tu maramicu i onda ne znam šta ću sa onom maramicom, jer je ona natopljena, pa onda uhvatim pa se istraljam njom, tako da to sve, mislim, ono, procedura. Tako da koža stvarno bude lepa i bude mekana i sve to, ali prosto, ono, nemam vremena. Tako da, eto, to je to kad su maskice u pitanju, idemo na raznu i puštam vas da idete. Ja mislim da ste već svi zapamtili mene koje kupujem kapsule za vodokotlić, a ne znam da ga otvorim. Međutim, pošto smo naučili da ga otvorimo, potrošili smo i stvarno mi se sviđaju ove. Traju nekih 5 nedelja, otprilike već nakon 5 nedelja onako više boja nije, više voda nije obojena. I verovatno ću ih kupiti ponovo, s obzirom da mi se sviđa to što definitivno u njima sigurno ima manje plastike nego u onim kuglicama koje inače kupujemo. Nisam ih sad kupila jer imamo zalihe tih kuglice, pa kad ih budemo potrošili, verovatno ću se vratiti njima. Stvarno lepo, nisam nešto primetila neki miris, nisam sigurna da li miriše. Jedino što je čudno što je voda zelena, ja sam nekako navikla na plavu vodu, ne znam da li to sad, da li sam ono weird, ali u svakom slučaju stvarno su cool, imate ih u DM-u, ja ih nisam viđala na drugim mestima, moguće da ima i na drugim mestima i oko 110 dinara koštaju. Naravno, ove maramice, ja ih stvarno mnogo volim, isključivo kod njih kupujem i jedino što sam nedavno shvatila da ih ja uvek kupujem onako kad mi zatrebaju, a onda sam nedavno ukapirala zašto ih ne bih kupila u većoj količini na popustu, tako da sam krenula da ih jurim na popustu. I ono što do sada nisam primećivala što mi se mnogo sviđa jeste da oni imaju onaj FSC, odnosno FSC sertifikat, što znači da je papir koji se koristi za njihovu izradu iz održivih izvora, što znači da ili su reciklirane ili dolaze od šuma koje se redovno obnavljaju. Tako da stvarno velika, velika preporuka za DM, oni inače vode računa ekologiji, tako da, eto da znate, plus im pakovanje, ono, preslatka. E, zatim sam htjela da vam pokažem dve stvari za kuću koje su mi, ono, okej. Ovo prvo zato što ja nisam ranije viđala, ovo su one krpice kao koje pokupe boju, ali su iz Lidla. Ja ih nisam ranije kupovala tamo, kupovala sam stalno one neke, mislim se zovu Color Catcher ili tako nešto, i neki Doktor nešto. Te dve firme sam kupovala i onda sam kupila ove u Lidlu kao ajde da ih probam i stvarno su super, tako da, a mislim da su jeftinije, tako da ako ih niste do sada viđali, možete da ih potražite. I za kraj još jedno pakovanje mojih omiljenih Ariel ovih kapsula, volim Ariel i Tide, Persil mi se ne sviđaju i ovo su, ima nekih 18 komada, ovo je neki oxy efekt. Nisam sigurna koja je poenta toga, ja kupujem njih kad su na popustu. Bilo koje da su u tom trenutku kad mi zatrebaju na popustu, ja ih kupim. Tako da, eto, skroz ok i stvarno mnogo lepo mirišu. Nadam se da ste uživali u ovom prvom delu. Već u petak čeka vas sledeći deo, odnosno pričamo o nezi tela i nezi kose. Ja sam mislila da će ovo biti jedan brzinski video, ali s obzirom da svi znamo koliko ja volim da pričam, kao što možete da vidite, nije baš brzinski, ali svakako se nadam da ste uživali i vidimo se vrlo uskoro u novom videu. Ćao!